Cakana, u kom si fazonu? Slušaj ti, devojčica, nisam ja za tebe cakana. Ako je Drakče za tebe Drakče, ja za tebe sigurno nisam cakana. Jel jasno? Mama, morat ćeš malo sporije. Ti ćuti da te ja ne bi usporila. Pa sad je meni jasno. Pita se dete za koga li je cveće. Za koga? Pa za mene je cveće, razumeš? Za mene. Mene je Dragoslav lično na kolenima ovako me je molio. Cakana, molim te, udaj se za mene. I kad sam se razvodila, ovako me isto na kolenima molio. Nemoj da se razvedeš. Pa kakve sad to veze ima? Pa kakve veze ima, jeli? Kakve veze ima 17 godina braka i 2 zlatne dece što smo iznedrili u tom braku? Ali za tebe to nema veze. Tebi to nije važno. Jer on je za tebe Draganče. Drakče. Ti da ćutiš. Pita se ona za koga li je cveće. A Drakče je rekao da utopli guzu. Cakana, znaš šta? Mislim, zezanje je zezanje, ali ovo je malo mnogo. Sreća tvoja što si žensko.